Dobro, perije, brate, rekao sam ti, ovo ništa ne valja i može slobodno da ide u kantu, okej? Sada se ide obračan. Šalim se, bila... Nisu lagali. Bila je dobra banana, ali nećemo... Ja perem svoje banane. Ona pere svoje banane. Da se razumemo. Da vidimo, dragi dame i gospodo, kako su naši studenti prošli danas u izvlačenju linija, što se tiče cvetića. Jer dali smo im cvetiće, svi su dobili isti motiv koji će da izvlače, pa da počnemo od osobe koja je najbrže radila ovaj rad, malo je varala, nema veze. Kupus na banani. Bananupus. Ove linije su dobre. Ove linije su dobre. Ove linije su dobre, ali ove linije u sredini su pa kao krmače na vašaru. Tako da, za ovaj rad dobit ćeš jednu solidnu 3+. Plus! Buk je dobila 3+. Jaki, brate moj, ove linije su ovde do jaja. Ovde si pocepao kožu. Ovde si pocepao kožu. I ovde si lepo odradio. Jedna 4 za mog Jakija. Za line work. Da vidimo Mikija, brate. Miki, nekada veliki. Miki, brate moj, ja sam te hvalio svo ovo vreme, ali ovde si se nešto malo pogubio, brate moj. Ovde su ti linije top. Ova je linija ovde ovako, brate, malo slaba. Ova linija ovde je dobra. I ova ovde linija je top. 4, brate moj. Boga mi 4, brate moj. Može to, znam ja, Miki ima potencijal, ljudi moji, do nebesa. Šta će li tek da bude za 10 dana? Ja ne znam, hoću li moći da izdržim toliko uzbuđenje. I da vidimo na kraju Anđa. She a slow start, but a quick finish. Anđo, ove su ovde linije strava, ovde si ga malo preklala, i ovde si ga malo preklala, ali boga mi, tu si, ovo je jedna onako 4. Ali ovo nije kraj. Mi ćemo sada da vidimo kako će ovi radovi da izgledaju nakon što uradimo senku.